Stali smo kod jednog R Markdown izveštaja i primjera kako on izgleda. Sad, poenta ovog izveštaja nije baš da pratite svaki detalj u njemu. Ja sam već dala neke primere i izveštaja i R Markdown kodova koje možete da koristite bilo za vaše projekte, ako to koristite za projekte, bilo za izradu sledeće vežbe, to je sledećeg zadatka i ovog nedeljnog zadatka. Znači, ovde je primer dat u PDF-u, malo pre smo videli neke HTML dokumente i ako se sećate, malo pre sam u kodu pokazivala kako se u slobodnom tekstu koju unosite piše tekst ako želite da bude podebljan sa ove dve crtice, ako želite, na primjer, da bude italik i tako dalje. Ne morate ove stvari da znate na pamet, mnoge ni ja ne znam na pamet, prosto pogledam neke postojeće R Markdown dokumente, tako da ovaj deo sigurno neće biti na ispitu, ali ako želite da koristite za projekat, možete koristiti i materijale iz ove prezentacije ili sa interneta. I sad ono što možete da vidite jeste deo, to jest deo članka koji sam ja želela da se prikaže, kao i deo rezultata. Pogledajte italic code, BMI, body mass index, kilogram po metrima kvadratnim, videli smo kako se pišu jedinice i na kraju smo dali zavisnost body mass indeksa, to je BMI-a od sistolnog krvnog pritiska. I ako se sećate, ovo je ggplot grafik na kome možemo da prikazujemo i linearne i nelinearne zavisnosti. I ako se sećate, pričali smo o ovim intervalima i o načinima prikaza ranije. Takođe, ovde možda ne vidite trenutno, ali je dat jedan link koji je hiperlink, tako da hiperlinkove takođe možete da unosite u ove tekstove. E sad, naravno, ovaj izveštaj nije idealan. On je dat, eto, čisto kao primer. Jedna stvar koju sam primetila da studenti, pogotovo master studija, često zaboravljaju, vi već imate vašu bachelor diplomu, tako da bi trebalo da pišete da ste diplomirani inženjeri, molim vas da to radite. Druga stvar koja možda ovde nije idealna, to je da ovaj kilogram po metru kvadratnom koji vidite, što je jedinica za BMI, je napisana kurzivom, znači to ne bi trebalo pisati kurzivom. Drugo, komentari u kodovima, ako pišete R Markdown dokumenta kao što je ovaj deo ovde komentara, funkcija summary i tako dalje, nije idealno da stavljate. Ako već imate slobodan tekst i želite da se neki tekst vidi, onda su komentari unutar čankova u tom smislu suvišni i vi možete u čanku da odaberete opciju da se komentari ne vide. Takođe, zavisnost krvnog pritiska od BMI-a ima svoj naslov, međutim ovaj grafik nema svoj caption, to je svoj naziv ispod. I takođe, postavlja se pitanje, ako smo već ovde naveli da je to zavisnost BMI-a i kad bismo od sistolnog krvnog pritiska, kad bismo to naveli i u captionu, to je naslovu grafika, nazivu ove figure, onda bi bilo bespotrebno da stavljamo naslov samog grafika. I takođe, ovaj kilogram po metru kvadratnom, ovde kvadrat nije najidealnije predstavljen. Mislim, kad smo već pričali o nekim manama grafika u smislu da li ispunjavaju određenu formu vizualizacije, onda je to red i da kažem po nešto o samim izveštajima. Naravno, vi možete, pored toga što možete da unosite ove osnovne parametre, nazive izveštaja, možete da unosite nazive podpoglavlja i naravno da ih delite i na odgovarajuće paragrafe, pa ne samo podpoglavlja, nego i podnaslove. Možete da unosite slike iz postojećih datoteka u dokument, na primjer ako želite neku fotografiju, šemu da unesete, na primjer nešto sa interneta što je dozvoljeno da koristite, pa da ispod toga napišete koji je izvor. Možete da definišete i prikaz tabele, što je takođe jako zgodno za prikaz rezultata. I za nekakav interaktivniji dokument, znači ne za izveštaj koji može odmah da se štampa i ne za varijantu gde vi možete da date R Markdown nekome gde će taj neko moći u R Markdownu da pokreće kod. Znači, ako želite baš da nešto menjate na samom grafiku, da kada dobijete ovakav grafik, na primjer u HTML-u ili u nekom prozoru, da prelaskom
strelice miše, preko tog grafika dobijete neke informacije kao što je bil on, kao što su bili oni interaktivni grafici u ggplotly paketu, onda biste morali da koristite ipak Shiny paket. O njemu će biti više reći kasnije. E sad, ako slučajno niste imali iskustva sa LaTeX-om, ako ste do sad pisali, na primjer, u Microsoft Office Wordu ili u LibreOffice-u, a dopadne vam se ovakav, da kažem, programerski način sastavljanja teksta, zato što vam R Markdown ne samo da omogućava da kombinujete tekst sa kodom, nego možete i sam izveštaj da napišete u njemu ili prezentaciju koju pravite, na primjer, za vaš master rad, onda možete komotno da pređete na LaTeX ili da ostanete pri R Markdownu ako vam prosto ovaj princip više odgovara. E sad, ono što sam ja rekla, svećate se, bila je ona knit na srpskom, knit na engleskom ikonica, štrikanje, gde kada pritisnete, vi dobijete nešto što je podrazumevano. Međutim, ima male strelice sa strane gde možete da odaberete opcije, da promenite podrazumevani izlaz, da ne bude PDF, nego HTML i tako dalje. Ali takođe u tim opcijama bi trebalo da vam se javi knit with parameters. I ovo se javlja u slučaju kada imamo neki parametar koji se menja. Naprimer, imamo više MG signala kakvih ste vi imali na testu u subotu, i recimo da ih nazovem MG1, 2, 3 i tako dalje. I za te MG signale hoću da kada pokrenem izveštaj, da odaberem za koji želim da mi se prikažu neki rezultati. E sad, šta su ti rezultati? Ti rezultati su deo koda, pošto vidite ovde kad je stavljeno samo R, onda ovaj code chunk, odeljak sa kodom, se prikazuje u potpunosti u izveštaju, nije sakriven iz izveštaja. Hoću da učitam podatke. Hoću da kažem da je srednja vrednost učitanog EMG signala iz datoteke jednako određenoj vrednosti. Znači, onda koristim ovaj inline kod. Unutar rečenice dodajem neku vrednost koju proračunavam u R Markdown dokumentu. I na kraju hoću da pokažem odgovarajući grafik. Ovo je jedan vrlo jednostavan izveštaj. I primetite da u ovom YAML delu, ovom delu koji predstavlja header i osnovu našeg dokumenta, pored naslova, autora, datuma i izlaza koji je podrazumevan, za koji sam vam već savjetovala da je najbolje da se opredelite za HTML, imamo i deo koji se odnosi na parametre. To su parametri koje vi možete potencijalno da birate i u ovom slučaju to je naziv datoteke. Znači, za različita pokretanja ja mogu da pokrećem različite datoteke i onda da dobijem odgovarajuće izveštaje. Naravno, ovde je dat primer kako kada pokrenete ovu strelicu pored ikonice knit, šta sve dobijete kao varijantu. Dobijem da je to file name, mogu da ga promenim, mogu da uzmem ovaj podrazumevani i onda potvrdim ovo štrikanje, rekli smo, knit se tako prevodi, da se uštrika u izveštaj ovaj signal iz ove datoteke. I ja sam ovde dala primere dva izveštaja za dva različita signala. Jedno je mg1.txt i signal iz datoteke mg1 i signal iz datoteke mg3. I ako se sećate, ove izveštaje ne sadrži ništa posebno osim dela koda. Ja sam ovde prikazala samo jedan deo tih izveštaja. Jedna rečenica koja u sebi ima inline komandu. Jedna komanda se odnosi na naziv datoteke. Samo da vas podsjetim. Znači, jedna komenda je naziv datoteke, params dollar file name, a druga je srednja vrednost samog signala. I on mi to daje sve u ovoj rečenici. Nakon toga imam kod koji generiše, naravno, pošto se radi o dve različite datoteke, o dva različita signala, ja sada imam dva različita izveštaja koje mogu dalje da koristim. Ovo, naravno, ako se u R-u pravi neka aplikacija gde bi trebalo da se analiziraju, na primer, signali sa različitih ispitanika i da se za svakog od njih dobije personalizovani izveštaj, kako u principu i radi većina medicinskih ili dijagnostičkih softvera.
E sad, kad smo već kod izveštaja i kod tog dela, pošto uskoro završavamo s ovim delom prezentacije koje se odnosi na R Markdown, postoje i različite druge opcije koje možete da koristite kada su u pitanju tipovi R skripti. Jedno je ona uobičajena R skripta koju ste sada svi već koristili i na zadacima i na testu, a druga je varijanta R Markdown. Postoji Shiny web aplikacija o kojoj ćemo tek kasnije pričati, ali između ostalih postoji i R Swift dokument koji odgovara LaTeX formatu i jednostavno je generisati dokumenta. Ako ste ikad radili u LaTeX-u, onda možda i prepoznajete neke od ovih komandi. E sad, jedna stvar za koju mislim da sam odvojila slajd, ali prosto ne bih volila da zaboravim, pa ću se samo vratiti unazad. Ako kojim slučajem vam je prenaporno, pošto R Markdown ima svoje neke tipične kodovanje teksta koje je dve donje crte, jedna donja crta, ako vam je to prenaporno, na primjer, dobro vladate HTML-om, R Markdown automatski priznaje HTML. Znači, vi možete tekst koji sređujete da pišete kao HTML stranicu i preprošloj generaciji bio jedan student koji je navikao da radi u HTML-u i on je svoj projekat i predao tako što je napravio R Markdown dokument ili koristio HTML kod. Znači, možete i ove opcije koje vam nudi R Markdown, a možete i HTML da koristite unutar samog tog RMD dokumenta, to jest koda. Možete da koristite R Swift i on posjeduje opciju gdje dodajete odgovarajuće celine čankove. Ja nisam vidjela da je neko koristio ovaj .rnv dokument, na primjer, za knjige ili automatski generisane izveštaje. Prosto ovaj .rmd se češće koristi, ali negde odgovara potrebi onoga zašto mi pišemo kod i da je nama izveštaj potreban i zašto ne bismo pisali oba dokumenta odjednom. Ono što ja ne znam da li R još uvek posjeduje, ako kojim slučajem saznate, molim vas, javite mi i korigujte me, a to su kolaboracijski dokumenti. Taj tip dokumenta je dokument kao, na primjer, ako imate nešto Google dokument. Postoje takvi dokumenti u LibreOffice-u, samo su nešto manje zastupljeni zato što oni ne nude tu serversku opciju koju nudi Google. Znači, ako imate neki Google Doc pa delite međusobno, pa onda možete da pratite šta ko radi. Za softver se uglavnom, kada su u pitanju kolaboracijski softveri, koristi Git tehnologija koja služi za verzionisanje i posebno je namenjena tome da više autora učestvuje u njenoj izradi. Tako da ako biste, na primjer, koristili Git u formi nekih internet hosting servisa kao što je GitHub, Bitbucket ili GitLab, ima ih još, onda biste mogli da pozovete saradnike, oni to zovu collaborations, saradnike i da više vas radi na jednom kodu, na jednom izveštaju i u jednoj analizi, to je na jednom R Markdown dokumentu. Zašto je to zgodno? Zato što na takvim platformama koje koriste Git se čuvaju sve verzije dokumenata i čuvaju se log fajlovi i onda se tačno zna koliko je koji autor doprineo nečemu i koliko je neku ideju, da kažem, razradio ili uneo ili realizovao, to jest realizovala. A ne samo da nude tu opciju koja se meni veoma dopada, da je autorstvo negde razrešeno i doprinos kodu razrešen, već nude opciju kada radite u dvoje, to je relativno jednostavna stvar. Onda se mogu se i mailom ili na neki drugi način razmeniti verzije dokumenta. Međutim, kada jedan kod piše par stotina ljudi, onda mora da postoji način na koji se piše taj zajednički kod i mora da postoji neko pravilo u tom, da kažem, nije baš timski rad, svako radi samostalno, ali zajednički je rezultat i zato je taj timski rad jer dovodi do zajedničkog rezultata. Ono što je pametno da radite u R-u, to je da koristite projekte i da kreirate projekte gdje se nalaze sve vaše, da kažem, to su određeni folderi, to jest fascikle ako bismo preveli direktno na srpski jezik, gdje se nalaze sve vaše informacije od značaja, to jest datoteke od značaja.
I trebalo bi da vam omogući, to je Star Studio, da možete na vrlo jednostavan način da pregledate elemente tog projekta. Ja nemam naviku da radim u projektima, iako AR koristim profesionalno, prosto nisam tu naviku stvorila kod drugih programskih jezika i još uvek mi nije potrebna. Tako da to jeste neki opšti savet da je koristite, ali ja ne mogu na to da vas nateram zato što bi bilo licemerno od mene da tražim ono od studenta to što ni ja sama ne radim. Ali prosto eto, štete da ne spomenem da ako hoćete da organizujete vaš rad u AR-u na odgovarajući način, onda je pametno da koristite ove projekte i organizaciju unutar različitih projekata. Ovaj deo saveta i preporuka se više odnosi generalno na vaše projekte, sad bilo da se opredelite za Shiny, za Markdown ili ako smo se dogovorili neku drugu varijantu koju ćete koristiti. Dobar izveštaj treba da sadrži one osnovne informacije, ime autora, autorke, datum i ono što je najvažnije ako se radi o tehničkom izveštaju, kakve vi pišete na fakultetu, on mora da sadrži apsolutno sve relevantne podatke koji omogućavaju da neko ko ima ista znanje kao vi, raspolaže istim softverom, istim podacima, može da generiše isti rezultat. Inače, reproducibilnost koda je jako važna i ono gde bih vam ja skrenula pažnju, možda ne toliko kod izveštaja na top predmetu, ali možda kod izrade master radova, jeste da vodite računa da obavezno stavljate verzije svega što koristite, verzije ARA, verzije paketa, da biste omogućili da neko iza 5 i 10 godina kada se AR bude promenio napredovo, AR studio promenio napredovo, ti paketi usavršili ili ih niko dalje ne usavršavao, da taj neko za 10, 15, možda i 100 godina može da ponovi rezultat vašeg koda. Trenutno u svetu ne postoji, da kažem, još uvek usaglašen i jedinstven način kako da se omogući apsolutan kod reproducibility, ali postoje nekakvi emulatori i korek ka tome. Ja neću o tome ovde detaljno da pričam, ali ono što bih vas zamolila ako budete pisali master radovi i koristite AR, da stavite sve te relevantne informacije koje se odnose na verzije. AR je, što se toga tiče, vrlo zgodan. Znači, kada koristite AR za svoje projekte ili master radove, postoji citation funkcija gde vam AR sugeriše način na koji treba u svom radu da citirate softver. I takođe postoji version funkcija u kojoj ćete dobiti sve detalje, recimo mašine na kojoj ste radili, operativnog sistema, procesora, svega što bi potencijalno moglo da bude osobi koja želi dalje da koristi vaš kod. E sad, prilikom obrade podataka, iako se javila potreba i uvidelo se da je korišćenje tih kombinovanih varijanti kao što su JuPyter, notebookovi i R Markdown dokumenti gde kombinujemo izveštaje sa samim pisanjem koda. Postoje još neke dobre prakse koje nisu obaveza, ali prosto je zgodno da ih znate. Jedna je dnevnik. Dnevnik je danas u merenjima dosta uznapredovo, zato što jedan savet svima, recimo, koji mere podatke u biomedicinskom inženjerstvu je da snimaju svoj protokol. Nekad su kamere bile nedostupne, sad ih ima svaki mobilni telefon, nekad je bilo teško naći memory storage, odnosno smestiti te velike podatke i videoklipove, sada je to jednostavnije. Tako da oni koji se bave merenjima u biomedicinskom inženjerstvu vrlo često se opredeljuju da ta merenja snimaju kamerom i da sačuvaju i tonski i video zapis. E sad, kada radite analizu signala, nije baš tako moguće da imate snimak kamerom, tako da je jedna od dobrih stvari vaš dnevnik, ne mora da bude u papiru, može da bude i neka varijanta ili neki softver koji je dostupan trenutno, može da bude i samo neki elektronski dokument. Ono što bih vam ja posebno skrenula pažnju jeste da verzionišete vaš kod i da kao za sve što radite na vašem računaru, vodite računa da imate redovan backup. Ima nešto što se zove higijena na internetu,
koji se odnosi na to gde vodimo računa šta o sebi postavljamo na internet ili o drugima, ali ima nešto što se zove higijena računara. Ne mislim na redovno čišćenje ekrana i tastature, mada je i to takođe poželjno, već mislim na to da sve podatke koje imamo trebalo bi, koliko god smo u mogućnosti, ako ništa drugo, barem da ih backupujemo, znači sa datumom, backup iz tog datuma i tako dalje. Nemali broj studenta se već požalio, ne mogu da kažem da sam ja na to ostala imuna i meni su se dešavale slične stvari, da kad su pred završetkom diplomskog rada, da se poslednje verzija na neki način izgubi, pa da moraju da pristupe nekoj ranijoj verziji, da moraju dodatno više da rade nego što bi inače radili. Ovo su posebno važne stvari, ne kada vi imate samo vaš lični računar i vaše projekte za fakultet, nego ako drugi ljudi tamo gde radite zavise od vašeg izveštaja i oni treba dalje da koriste vaše izveštaje, podatke, onda dovodite u nezgodnu situaciju ceo projekat, tim, između ostalog i cilj vašeg rada. I takođe ono što je jako važno za svakoga ko analizira podatke, a vi već imate iskustvo u tome, negde mi se čini možda i suvišno da spominjem, jako je važno preuzeti što više moguće informacija o merenjima. I nemalo puta nam se desilo da kada želimo da analiziramo neke javno dostupne podatke, da posle nekog vremena zaključimo da ti podaci nisu na odgovarajući način podeljeni i da postoji niz informacija koji nama za odgovarajuću analizu i zaključke iz te analize signala nedostaje. Tako da jedan od boljih načina da se to spreči jeste da kada mi merimo podatke da vodimo računa o tome, to je pod jedan, i pod dva, da kad god ste u mogućnosti da stupite u kontakt sa onima koji su merili signale, da to uredite, jer ćete na taj način dobiti značajno više informacija, posebno o šumu koji se javlja na signalu. To je negde iz mog iskustva najnezgodniji deo. I na kraju jedan deo koji se odnosi, meni se dopao ovaj komentar na Twitteru, pa sam ga sačuvala još od pre 4 godine. Mislim da je link, kad sam proverila poslednjeg puta, još uvek važeći, gde je da kažem, analitičar rekao da on komentariše svoj kod kao da će u svakom momentu da doživi nekakvu povredu mozga i glave i povredu centralnog nervnog sistema. Naravno, to ne treba o tome na taj način da razmišljate, ali mislim da je dovoljno ovim rekao. Zato dovoljno je samo da pomislite ako imate neki kod, recimo, od pre 3 godine koji ste spremali za domaći zadatak na fakultetu i kad bi vam neko sad tražio da nađete taj kod i da ga pokrenete u neku svrhu, da li biste bili u stanju. A pazite, to ste vi koji treba da pokrenete vaš sobstveni kod, a šta bi bilo da neko od kolega za 3-4 godine treba da pokrene vaš kod, da li bi se ta osoba snašla u tome. Tako da ovo i nije tako loš savet, mada je na relativno radikalan način sročan, ako smem to da primetim. Naravno, postoje različite varijante i različiti tipovi izveštaja. Normalno je da ako pokazujete ono što bi rekli u poslovnom svetu klijentu ili čak vašem menadžeru ili nadređenom koji posebno nije ili koja nije inženjer, onda ne bi trebalo da kada generišete automatski izveštaj prikazujete nikakve čankove sa kodom, već da se vrlo, vrlo fokusirate. Ono što je moje negde iskustvo gde ljudi često greše, može da se poredi sa nekim prostim životnim situacijama. Krenu da vam objašnjavaju neku stvar, ono što bi rekli od kulina bana, znači prema to se ne radi. Znači, kada objašnjavate nekome, morate vrlo jasno da kažete šta je vaš cilj i da odmah gađate u centar. Što pre pogodite centar stvari, to ćete bolje da prenesete informaciju. To se odnosi na usmenu komunikaciju, ali se odnosi i na pisanje izveštaja. Takođe, tamo gde sam primetila da se dosta greši, to je da poveće pisanje uvoda. Uvod se piše, ako se sećate, poslednji i on treba
na neki način, sad naravno postoje različite varijante pisanja uvoda, ali ono što on sigurno ne sme da bude neiscrpno zalaženje i proširivanje teme, pregled ne samo teme koju vi imate, nego svih srodnih. Takav uvod kada neko pročita, ako uopšte izdrži do kraja tog uvoda, prestaće da čita vaš izveštaj. Znači, izveštaj treba da bude suptilan, da da neke osnovne informacije iz prakse koje postoje, ali dovoljno da predstavi problem koji ste vi rešavali i da predstavi zašto je vaše rešenje vredno čitanja. To su neke osnovne informacije koje uvod treba da pruži. Naravno, razni ljudi imaju razne savete i trikove kako to možete da napišete, ali ovo su neke osnovne stvari. Ono čega treba također da se čuvate su zaključci. Znači, vrlo često ako podaci nisu obrađeni na dovoljno velikom statističkom uzorku, onda možemo da nagađamo i tu treba voditi računa o tome kako, kako komuniciramo takve stvari. Znači, ne možemo sa sigurnošću nešto da tvrdimo, ali možemo da kažemo da su naši podaci ukazali, to jest naša analiza podataka je ukazala da postoji mogućnost da bi ova metoda dala dobre rezultate. Međutim, za konačan zaključak i proveru naših rezultata potrebno je. E sad, dalje to što je potrebno veći skup podataka ili podaci i na zdravima i na drugim pacijentima ili podaci iz drugih centara ili nešto treće što vi smatrate da nedostaje u tim podacima, onda to tako treba napisati. Čvrsti zaključci se pišu u veoma retkim situacijama i vidjet ćete ne postoje u tako velikom broju studija. Naravno, postoji nešto što se zove moderno pisanje. I meni se to jako dopada, posebno se radi o nekim, da kažem, jezičkim izrazima koji se koriste i ovo se posebno odnosi možda više na engleski jezik nego na srpski jezik, nekako ja naš jezik doživljavam daleko više formalnim od engleskog, ali to su neke odgovarajuće neformalnosti koje možete da primetite u tehničkim izveštajima koji su sasvim na mestu. Ali treba voditi računa da se sa tim ne pretera. I moje savjet, ako niste dovoljno na svom trenu, ako niste dovoljan broj izveštaja na engleskom napisali i ako se upustite u tu u te vode, da kažem, neozbiljno, relativno neformalnosti, teško da ćete pobediti native speaker, znači nekog ko je rođen u Britaniji ili u Americi ili kome je maternji jezik engleski. Tako da je negde moj savjet da to bar na početku karijere, možda prvih 5-10 godina, svakako izbegavate. Slično se odnosi i na naslove. Ono što nikako ne bi trebalo raditi u prezentacijama, to mislim da vi već znate, i u izveštajima, znači oni ne trpe nikakve šale. I jedan period u svetu, mislim nakon 2000. godina, je bio trend gde je bilo dozvoljeno i poželjno, i čak se to pojavilo na velikom broju konferencija naučnih, da neko stavi neku šalu na slajdove. Međutim, vremenom je zaključeno da to može da bude degutantno i da se tu prosto tanka je linija između onoga gde ste vi rekli ukusnu, a gde ste rekli neukusnu šalu. Tako da trenutno je trend takav, i to dobrih 10 godina i više unazad, da apsolutno nikakva neozbiljnost nije prihvatljiva, bar kada je u pitanju poslovni svet. Mešanje stilova se osjeti. Znači, ako dovoljno dugo čitate tuđe izveštaje, a doći ćete i u takvu situaciju, onda ćete prvo bolje znati da pišete vaše, jer ćete da uvidite mane na tuđim izveštajima. Ali iznenadili biste se koliko stvari se primeti. Za veliki broj dokumenata ja čak mogu da kažem gde je jedan autor prestao da piše, a gde je drugi počeo. I to su sitne stilske razlike kojima počnete da vladate kasnije. Ako ja to mogu da primetim, a ima sigurno ljudi koji su od mene pročitali veći broj izveštaja, onda šta mislite kako to tek oni vide na prvu loptu? Tako da vodite računa o tome, jer to sve može da bude
vidljivo. Ono što u poslovnom smetu, sve to ume jako da smeta i što ume da negde pokvari prvi utisak, jeste neka vrsta početničke greške, to je kada ne napišete dobro datum godine ili, na primjer, nemoguće je pisati izveštaj koji nema možda neku gramatičku ili štamparsku grešku, ali ako vama greška štrči u naslovu ili u prvih tri rečenice, onda to nije dobro. Jer taj neko prvo što vidi od vašeg izveštaja vidi naslov i tih par rečenica i prvo što vidi, vidi grešku. I to je prvi utisak i onda to nekako umanjuje značaj izveštaja. Naravno da je najveći značaj onoga kakva je analiza unutra, ali prosto treba povesti računa i o svim detaljima. Ja možda preterujem i u ovim objašnjenjima, ja sam lično perfekcionista, ali možda bolje da čujete moje mišljenje, pa vam posle tuđe padne lakše. Postoje neka mišljenja, nikad ih nisam čula od studenta, čula sam ih od starijih, iskusnijih inženjera i naučnika, da eto nije baš poželjno pohvaliti puno ljudi i da budete škrti u pohvalama. Ja mislim suprotno, da ako vam je neko zaista pomogao u nekom segmentu, bit će mu ili joj drago. Znači, ta pohvala vas apsolutno ništa ne košta, a može potencijalno puno da vam donese. I sad ne samo da pričam utilitaristički da će neko da vam čini usluge zato što ste ih pohvalili, ali prosto ljudi će se osjećati bolje i nema potrebe da tako ne bude. I naravno, ova posljednja rečenica, da se sjetite da ste vi jednog dana počeli za 5 do 10 godina, naročito kada postanete seniori u svojim strukama, također nije loše. Na sajtu predmeta, kad već pričamo o izveštajima i projektima, se nalazi jedan dokument koji je kolega, jedan moj sa fakulteta, pripremio i dao mi je i rekao da mogu slobodno da delim na sajtovima predmeta svojim studentima. Malo je neobično uputstvo, ali sadrži neke jako zanimljive podatke koji, ako niste do sad vidjeli ovo uputstvo, vam možda može biti korisno. Sadrži sažete informacije iz udžbenika, knjige, ajde da ne mogu kažem udžbenik, mi nema takav predmet, Skills for Maximizing Your Graduate Experience, i koji je baš pisan tonom koji odgovara studentima kako oni mogu da usavrše neke svoje vještine predstavljanja rezultata. Naravno, postoji niz korisnih linkova i korisne literature. Postoje čak i oni cheat sheet koji možda nije loše da imate, jer onda ćete u svakom trenutku imati neku tabelu gde vam je dostupno kako se, na primjer, podebljavaju slova ili kako se piše kurzivom. Također, možda vam bude korisno galerija dokumenata, kodova i knjiga koja postoji na RStudio, koja se odnosi isključivo na R Markdown, jer vam možda može dati inspiraciju kako vi da radite, kako da vi napravite vaš R Markdown dokument. I također postoji na RStudio lekcije ako želite da završite kurs vezan za R Markdown, znači to vam se dopadne i u tome možete dalje da radite, prosto da se usavršite i možda dobijete neku preporuku za dalje. Mi smo stigli do drugog dela naše lekcije. Ja sam rekla da statistika predstavlja negde, po meni, opšte obrazovanje biomedicinskih inženjera. Ne treba da je znate u formi u kojoj eksperti vladaju statistikom, ali bi trebalo da je znate u meri koja će vam barem omogućiti ne samo da primenite statistiku, znači to bi bio, da kažem, korak više koji mi ovdje pokušavamo da postignemo na top predmetu, ali bar da vladate i da možete da pratite i pročitate odgovarajuću medicinsku literaturu. I ne mislim samo na medicinu, mislim čak i na psihologiju i neke druge razne oblasti, posebno kada imamo u vidu multidisciplinarnost jednog biomedicinskog inženjera i inženjerke generalno. E sad ja ću da počnem od jednog primjera, pošto ove sedmice imamo vremena da počnemo primjer i da vidite šta je to zapravo što bih ja volila da vas naučim na prvom mestu. Mi smo u jednom radu iz 2015. godine koristili bazu podataka
slika koja je sadržala EMG signale i signale merene sa akcelerometra. Radilo se, koristili smo samo EMG signale koji su mereni na ruci, kružnim elektrodama, znači bilo je više kanala. I ideja je bila da možemo da klasifikujemo različite pokrete i da probamo da primenimo odgovarajuću metodu. Šta se radilo s EMG signalom? Prvo je od njega realizovana njegova obvojnica, to je ono što možete da vidite plavim grafikom ovde, a na kraju su izvučena obeležja koja su se kasnije koristila u daljoj analizi. Obeležja su označavala u pojedinim vremenskim trenucima srednje vrednosti ovih anvelopa, bilo da se radilo o pauzama, bilo da se radilo o pokretu. Autori baze su predložili da se za redukciju dimenzionalnosti, o kojoj smo mi već pričali u biomedicinskom inženjerstvu, koristi analiza glavnih komponenti, to jest na engleskom Principal Component Analysis. I oni su tada preporučili da se koriste dve glavne komponente. I rekli, mi smo videli da daju zadovoljavajuće rezultate, pretpostavili smo da bi dve bilo dovoljno, hteli smo da smanjimo dimenziju i dobili smo odgovarajuću tačnost klasifikacije oko 65, ove su jako male, oko 40 nešto i oko 30 nešto. Uzmite u obzir da je ovo ukupno na 27 ispitanika koji imaju svoje različite individualne karakteristike i uzmite u obzir da se ovde radi o veoma velikom broju pokreta koji su izvršili ovi ispitanici i da ovo što vidite na grafiku grasping movements, wrist movements, finger movements je veliki broj raznoraznih pokreta. Ono što smo se mi u nekom momentu zapitali, i to je radila Milica Isaković tada za svoj master rad, jeste bilo šta bi se desilo, da li su oni ipak doneli dobru odluku u svojoj analizi. Oni su rešili da koriste dve osnovne komponente, two PCAs, ali na osnovu čega? Samo na osnovu toga što im odgovara da budu dve. Šta bi se desilo da se koristi tri? I onda smo mi ponovili ceo ovaj proces analize i kada smo primijenili Principal Component Analysis, uzeli smo tri komponenta. I onda, kao što možete da vidite, u svakom od ovih slučajeva smo dobili višu tačnost klasifikacije. Međutim, sa nekog stanovišta gledamo šta znači više tačnost klasifikacije. Ajde samo da napravim malu digresiju u ovome da vam objasnim šta znači veće, šta znači manje. Zamislite da imate lek koji se koristi kod osoba sa povišenim krvnim pritiskom. I zamislite da se pokaže da korišćenje tog leka smanjuje pritisak 1 mm živinog stuba. Da li taj 1 mm, ne osobi koji ima 145, sa 90, znači nešto ako ima 144 sa 89. Ako mene pitate, ne znači ništa. Znači, to što se dobija neka razlika, ne znači prvo da ta razlika može u opštem slučaju da utiče na zdravlje pacijenta, ali tako, da može da promeni njegovu dobrobit, a s druge strane ne znači da je dovoljno statistički značajna. Iz ovog ugla, ako već posmatramo čemu bi se koristilo prepoznavanje pokreta, to bi bilo za rad neuralnih proteza. Za jedan online rad neuralnih proteza ipak je poželjno da imate tačnost oko 90%. 80% je relativno pristojno, ali sve ispod toga je nemoguće koristiti u bilo kakvoj klasifikaciji. Znači, ako uzmemo u obzir ovaj grasping movement sa stanovišta dalje upotrebljivosti, oni spadaju u tu grupu kada koristimo tri glavne komponente. Ok, šta ćemo sa ovim drugim delom? Ono što je nas zanimalo, da li su razlike između ova dva skupa, pazite, ovde ima za svakog ispitanika tačnost pousrednjena i zato vi vidite ove, sećate se, dynamite plot koje sad znamo da treba da izbegavamo, mi ih u to vreme nismo izbegavali. To je jedna greška ovog grafika, naravno druga greška je što vidite crveno-plavu korišćenu u kombinaciji, nemam problem da kritikujem samo sebe. U svakom slučaju, ono što je trebalo da uradimo mi tada, trebalo je da uradimo statistički test i da kažemo da li se statistički značajno, znači mi vidimo sa grafika da jeste veće, ali da li je statistički značajno
povećena tačnost klasifikacije. I kada na pojedinim graficima, što verujem da vam se već dešavalo kada ste čitali pojedine radove, vidite ove tačke, vidite ovu zagradu, ovo znači tri tačke, znači da je verovatnoća manja od 0,001%, dve tačke znači da je manja od 0,01 i jedna tačka čak ovdje i ne postoji, što znači da ovdje postoji statistički značajna razlika. Mi smo ovo istraživanje, za one koje zanima istraživanje, kasnije nastavili jer smo hteli da vidimo koliko zapravo mi treba da povećamo taj skup glavnih komponenti da bismo dobili neku zadovoljavajuću tačnost, pa smo objavili vrlo detaljnu analizu, ali to nam sad nije interes. Ja sam vam ovo ispričala zato što sam smatrala da je ovo jedan vrlo lep školski rad koji biste mogli, školski naučni rad koji biste mogli da razumete. Ono što nas zanima jeste ovo, kako da napravimo statistički test, da kada poredimo dva skupa, recimo neki parametar pre i posle terapije, krvni pritisak pre korišćenja leka i nakon korišćenja leka ili neki drugi parametar, kako da proverimo da li je ta razlika statistički značajna. Znači ne samo da li je veća ili manja, možda u nekim slučajevima što je poželjno, nego da li je statistički značajna. I ja sam ovu lekciju kada je nastajala, rešila bila da kreiram za jedan podatak koji vi već ste upoznali na ovom kursu i ako se sećate, to su one sušene biljke, čaj, gde smo imali kontrolnu grupu koja nije koristila nikakvo, sećate se, đubrivo i imali smo tretman 1 i tretman 2. I sada, ako i dalje koristimo te standardno korišćene dynamite plot, je li tako, i koristimo pravila vizualizacije da poredimo dužine, a ne visine, ali vi znate i sami da bi bilo bolje prikazati box plotove ili bar dynamite plot sa pojedinačnim realizacijama, odnosno pojedinačnim težinama biljaka u gramima. To ćemo za trenutak da zanemarimo, ali toga se sećamo dobro. Ono što nas zanima, kada pogledamo srednje vrednosti, za jedan tretman smo odmah znali da je gori od kontrolne grupe. Znači ovo đubrivo ne da nije dobro koristiti, nego je bolje i bez njega. Ali za tretman 2 smo dobili nekakav pomak. E sad ono što nas zanima, da li je ovo povećanje statistički značajno? Odnosno da li njemu možemo, kao što smo to uradili u ovom slučaju, da pridružimo jednu, dve ili tri zvezdice sa odgovarajućom verovatnoćom koja je rezultat nekog statističkog testa. Naravno, ako želite da vidite kod za ovaj bar grafik i da se prisetite kako izgledaju ovi podaci iz ISVR paketa, ja sam to ostavila na slajdu, ko želi da vežba ili da vidi tačno boje koje sam ja koristila, možete slobodno, ili da se podsjetite kako se radi okretanje koordinata. E sad, šta je bolji prikaz o kom smo malo pre pričali? Bolji prikaz je svakako box plot i bolji prikaz su pojedinačne realizacije. Pojedinačne realizacije su ovdje date u romboidima da bi mogli da se razlikuju od outliera. I ono što možete da vidite, zaista ovaj tretman 2 u odnosu na kontrolnu grupu sa nekima jeste u opsegu, ali u odnosu na većinu njih iz kontrolne grupe ovaj tretman 2 je veći. Zaista ima smisla da za njega uradimo statistički test. Naravno, treba primetiti da postoje pojedinačne biljke koje odstupaju od ovog testa. E sad, jedno bi bilo kada bi ovo bile iste biljke, ali mi smo koristili potpuno dva različita uzorka. Znači, jedne biljke su bile tretirane u kontroli, odnosno ništa im nije dodavano zemlještvu, a druge biljke su imale tu prehranu. I paralelno su rasle te biljke, ali se radi o različitim biljkama. Znači nije ovo, recimo, neki parametar kao što je dominantna frekvencija EGG signala pre i posle jela kod istih ispitanika, pa da mi možemo i pojedinačno da vidimo šta se sa tim frekvencijama, na primjer, desilo. Prva stvar od koje bi trebalo da krenete kada hoćete da proverite razliku između neke dve grupe, nije loše da proverite razliku između njihovih srednjih vrednosti. I od te razlike srednjih vrednosti počinje jedan test koji se u statistici naziva T-test. Svakako je zgodno da ga vi imate.
Ali ono što je interesantno za te test što treba da znate, to je da ako su ovi uzorci slučajni, to je jedina stvar koju mogu da vam kažem pre pauze, pa ćemo nastaviti sledeće sedmice. Ako su ove biljke, da kažem, slučajne, a jesu slučajno odabrane one koje su kontrolno i one koje su u tretmanu, onda će i razlika njihovih srednjih vrednosti biti slučajna. I to je jedna pretpostavka od koje polazimo kada hoćemo da definišemo ovaj test. Ja ću se svakako vratiti sledeće sedmice na ovu priču da vas podsjetim na ove podatke da bismo na njima primenili odgovarajuće statističke testove.